Trim, sir. Good game, sir. Dođi mi, Ana. Dođi mi, gospođo. Mislim da sam tebe vodio na more više puta. Dobro, da on je došao na kanal. Desi zemljače. Mislim da sam tebe vodio na more više puta. Dobro? Vuk je došao na kanal. Desi zemljače. Kako si, šta radiš? Dobro, trebao zdalje. Ko će da nađe top D3? Daxi, hvala, hvala, hvala. Hoćeš možda u zmaja dođeš? Hvala ti puno. Sa C5 ulazimo u zmaja. Ako hoće dođu u zmaja? Neće u zmaja, dobro? Anna Rudolf je, znam, izuzetno jak streamer, da, znam, komentator i tako dalje. Humani Daxi i tako dalje. Gde si DNA? Pa evo, za neče, radim. Gde ja mogu da budem nego rudnik? Radi sa idejom. Jus sa idejom, H5. Ovde će gospođo da puca mnogo brzo. Ova gospođa se mene ne boji, koliko ja vidim, brati. Koliko ja vidim, gospođo, vi se mene ne bojite. Zanimljivo, pazi, H5 igra na strani gde ne bi smela da igra. Pojedem da račustimo gužu ili ne. Na G5, F4, F5. L2, pojedeš tu H5. Pojde, hoću sad da vidim kako vidiš. Čekaj, stani da vidimo i H5. Može H5 ovde. Da li može prođe H5? A što da ne prođe? A što da ne prođe? Hoću tu vidjeti. Ju. Ovo se definitivno neće završiti remijem. Visiš ovde. Kralje F8, znači bežanje kraj Beograda. Kralje F8, bežanje kraj Beograda. Mala je slika, slabo vidi na telefonu. Mala je slika, sunce ti poljubim. Čuti! Čekaj, stani kako da isvirnem jedan, da ostanem od govorić. Čekaj, E5, grid si tu, a? E5, pojedeš i dam ti šah i pomeriš se i nikom ništa. Deki, kad otvorim ordinaciju, bit ću ti sponzor, mi šalješ pacijenti da radim proteze zubi za proviđiju. Dogovoreno, možete dogovorimo, naravno, da smo ovde da napravimo saradnje. Naravno, zemljače, ovde smo da napravimo saradnje. Anna Rudolf. Čekaj, stani, ovde sam, brate, mi ovde će da puca kao za novu godinu, sunce ti poljubim. Visi tu, ne sme da mrdneš, loft, magarinja, visi ovde, brate. Ovde će stvarno da zagrmi, brate. Ali kako da zagrmi? Kako da zagrmi ovde? To je sad, ne smem F4. Ima tu da me veši. Ako pojedem, G, tako dalje, pojedem, da očistimo celo tablo. Ne da pojedem, je. Kralj je plavati. Uf. Ovo neće na dobro da izađe. Otvorena H linija, otvorena G linija. Ovo, gospodje, na dobro neće da izađe. Kako da te vodim na more? Kako da te odvedem na more da mi je znatije? Kako odvesti gospodje na more 7 dana? Hvala. Kako odvesti gospodje na more? 2, 4, 6, 2, 4. Imam 2 pešaka manje. Ali... Ovo se definitivno neće završiti remijem. Fadi šta ti deki kažete. Ana. Gde si, Ana? Čekaj, stani, ovde sam. Čekaj, stani, da li mogu tu ili mogu prebacivke tamo pa vamo. Kako da se prebacim ovde? Mogu da pojedem tu, pojedem ovde. LF6, dama F6, LG4, top G4. Znači, možda tu poziciju mogu da uđem. Možda mogu da uđem. Zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Možda LF6, LF6 i LG4. Znači, može to da to... LF6, LF6 i LG4. LG4, top G4. Nemaš LK6 ili branje. Ne smiješ kralje 7 SD5. Ovo se definitivno neće završiti sa remijem. Kako dobiti partiju šaha, sunce ti poljubim, treba mi za novi net. Čekaj, stani, ovde sam, visiš ovde. GM Akademije, došao kao, gde si moj dobri zemljače? Sa idejom tu, dobro? E, moj Dejane! Tako se kaže, e, moj Dejane se kaže, visiš ovde, koluster. Pojedem ovde, LH3. Pojedem ovde i LH3, jel tako? Pojedem ovde i LH3. Da li ćeš tu poziciju da igraš ti? Gde si, doktore, gde si, kako si, šta radiš tu? Čekaj, bre, stane malo ovde, visi, cela tabla visi, sunce ti poljubim. Neće to da uzmem. Dobro, to možeš. Znaš kako se kaže? To možeš, drži vodu. Ima je tri, gde si, znači? Visi ovde, ne visi ovde.
Viši ovdje, ne viši ovdje. Ja te zamenim ti ja poneko drvo. Pa dobro, ako ti tako kažeš, šta ti kažem prijatelju? Šta ti kažem? Ako ti tako kažeš prijatelju, nek tako bude, ali tako, tako je, pojedemo ovdje. Pojedemo ovdje, predaš odmah, tako? Dobro, good game, sir. Kok je dinjo, došli kao, gdje si zemljače? Pojedem i pojedem ovdje. I predaš odmah, tako? I predaš odmah koliko ja vidim, ovdje visiš. Uf. Uf, prijatelju moji, ovo je. Pojedem ovdje i predaš odmah. Dene, evo, igram protiv tate šak sad da se radi dami sad. Pojedem i batiš odmah, tako. Pojedem i batiš ovdje sam. Čutim! Pojedem i tu visiš ovdje. Prvo pojedem ovdje. To je figura više koliko se ja razumem. Koliko se ja razumem, to je figura više. Good games. Dušan i došao kao desilje neče. Koliko se ja razumem, prijatelju, ovo je lepa Lukić, pretim tu da predaš odmah. Good games. Šta, promenimo celu tablu, vidite. Prijatelju, ovdje promenimo celu tablu, zanima me tremi za novine, vidite. Dobro, i šta sad? nisam vidio. Ovdje se jede ko na slavi, pa nisam vidio, vidite. Udarim bananicu jednu. Mogu da te udarim još jednu bananicu. Good game, sir. Dobra partija. Gospodjo, vodit ću te na more. Neki mislim, bilo super, snimiš partije sa tablu uživo kao što rade Coffee Chess, London Street Chess, Street Botel i slično. Hvala ti puno na savjetu, ima danas, snimit ćemo, nema vremena, sve super. Hvala puno na savjetu, ima danas, snimit ćemo, ne želim nigde, polako, znaš kako se kaže. Radi svaki dan, po ceo dan. Gospodjo, good game, gospodjo, zašto vi dalje igrate ovo, gospodjo, da mi je znati je. Gospodjo, zašto igrate vi ovo dalje da mi je znati? Damisa, izvini, imam pravo da izvučem damisu. Naravno, pregrađivanje, zid i sad ti vi igrate, gospodjo. Gospodjo, a to nije fair. Gospodjo, vodit ću te na more. Gospodjo, Dene, zbog tebe sam krenuo u školu šaha. Srećno, zemljače, sve najbolje. Đole je došao kao, dođi mi, gospodjo. Good game, sir. Dobra partija. Dobra game review, deki daj popust u Fudeksu. Pa, sedište do vozača, vi igrajte, ja ću da pevam, uvijek bilo će bude 89,7, 30 best potezu, popalio sam se po kući, 89,7, čekaj, stani, ringle, mora da radi, prijatelj, ringle, Niška, Banja, topla voda, svima prija, čekaj, stani, da vidimo gde sam pogrešio, šta sam pogrešio, dobro, čekaj, stani, jesi trenirao u šahovskom klubu, DTCS? Jesam, četiri si neke, sunce ti poljubim je, čekaj se ne vidimo, da bacam drli kamenje, bacite sve što imate, znači H5 sam trebao, dobro, čekaj stani tu, znači H5 je greška, L2 je greška, šta sam trebao da igram umjesto L2, dobro, i pojedem, dobro, pa dobro, što sad ti kažem, ovdje sam okej, hej, danas sam okej, Džibra, hvala ti zemljač. Dobro, hvala. Top F1, excellent. Dobro, Milan, gdje si zemljače, kako si ste radiš? Lako je sada kad te Džimi naučio neke pozicije. Ej, to si upravo. Top HG1, dobro, i to si upravo. Top F2, isključuj aparate, džerabe. Ne radi zemljače, ne radi. Nikola je došao, gdje si zemljače, kako si zdraviš? Ilha 6 plus 7, brate, totalno ljubijena pozicija. Dobro, gricko. Gde si zemljače? Evo, radim zemljače. Gde mogu da budem nego u rudniku? Gde mogu da budem zemljače nego u rudniku? Dobro, tere, vozi dalje. I good game, sir, dobra partija. Pucalo za sve pare. Deki, svi će imam osigurači. Svi će im osigurači iskočiti u spore i malo. Pa šta da radim? Good game, sir!